Što radiš, čovječ? Bravo, majstore! Tako je! Bravo! Bravo, bravo, Staniću! Evo klađen go, evo klađen go. Sušu da je jedan. One reklamnike da je. One četvrti su, ja vidim, kad su ovi put sedam go. Igrali tek tako. Ima 2-1 za njih. 2-1 za nas. Idemo glasati gore. Ali peti smo jurnici. Ćemo moći slovenski, a? Ubije neko samo padne. Gradili česte i pez primjeru volke. Evo ga. Ulupio. Tempio. A, pa dolazi je Mika na kudu. Aj. Evo to ne stišti se grate manje. Upravo to. Minuta. Dobar minut. Ja sad, da, sad mi napadim. A? Nemoj novak, to da radi, sve mi to tamo. Tako da se izgleda ono, šta se pusti na igrovo, jel? Halo. Tako razlažio me se. Hvala, široko. Da, da, da sam se gresio. To vidim, ja te zovem, te tu sad čekaj ljubu smo došli, jel smo joj. Važno se joj kada se sako gledamo. Gle. Aha, volimo to jedno. Evo Đuka. Evo Đuka, vrati. On igru se animanje. Idi pravo na gol! Kako se dobro? Daj Marku. Opa! Ja sam bio. Ne znam. Ne znam. Ne znam. Proba jebo je lepac. Ne znam. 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 Bravo! Dobro, trojka, jedan. Dobro, Dobro. Zajte, ja bolim. Ajde! Što je namještio? Sprve, ne? I rahom. Bravo! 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 Ne, Bobo! Kako pošli? Igrate! Ma puši!
Izađi bre, kurac! Pa šta je, Paul, jebem ti mamu, pit! Mamu ti jebem! Ko će kao? Ovo je direkt gol. Gledi gol je tebe. Na gol ćeš otak? Neće. Hoće. Možda hoće ako neće. Hoće na gol. Pazi kontru, Lale! Pazi kontru! Hoće, hoće, direkt. Liniju! Pa da. Evo ga. Što ste zidati? Ti bio kod babice? Pa neće da, šta neće? Ne, ali neće ne stvarno da priča. Ajde crveni, samo hrabro. Ajmo, Jarani. Nema ljubo tu hrabro. Opušteno, brat. Djuka. Avo, hrabro, se ne plaši. Pa ne, opušteno, znaš. Nisam džabi guto prašinu, Djuka. To je to. Djuka, pozdravite jedan. Nisam preko došli. Pozdravite drugar iz Banata jedan. Pita kako Djuka, ko ne bi govori. Samo hrljati ljudi. Djuka samo... Djuka samo pegla. O, zdravo. Zdravo, zdravo, zdravo. Jesu njih poslovi. Kaže da, da su ovi jedva iščupali Mićaninu i da su dobro odigrali tamo. Ne, nemojte topovski udare ljudi, pa ja došao iz Beograda i pukla guma tu. Da, ti si nek, dole, doktor i... Ajde, ajde, ajde! Onda je neka ptica, sada prvi kru. A i onaj naš srednji, kod je šlitni. Ne, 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 Evo ti nisi je pomarit. Evo ti Rafa. Evo ne. Ajde, kopac potrče jedno primu. Tvoja slađa, tvoja slađa ovo. E, paj! Lesi tamo. Halo, bre, dva igrača, bre, Vikiću. Sudija, je to bilo sami dvojica, a? Jedino bio. Evo, Lesi, ti može da vidiš. Ti možeš preći prašati? Pa, ja neću da. Onda sudio tri igrača. Onda preulikamo kao tri igrača. Jedno sjebo te gol. Da se organizujemo. Ovo ti je... Zon išta, zon išta, zon išta, zon išta. Zon izne. Evo, evo, evo. Evo, evo, evo. Evo, evo, evo. Napušao žuvu. Evo, čekaj, šput. Napušao žuvu. Zvani gol glavno, čakaj, gledaj, u njega pa onda štirova. Ivo, Ivo! Bravo, pa! Bravo! Tada mu je da. Ne znam, tamo nešto ne za goje. To je šprednja, ja. Da ću vidjeti izbaci na nas goje. Odlično, odlično, upada. Izdo. Tako mi najbolj. Da ću da izbacim ja. A to tako izbaciš tu si unu. To da izbaciš. Ne, ona ideš. Nije smelo... Slajber branio se jako. Nije smelo da igra. Da tako se. Kako bi bio ti u to? Ne sve da meni da to. Viš kad je umre, pogledu ga drugo probleme. Taj više da kuće. Kako je šutirao? Kako u zemlji? Zbaci je, Đuka! U pravu golu, zapra se.
Slovak pa ima sačanik preko. Kako lepo radi tu. Nemoj ti. Da, nemoj ti. Ima na jednom mjestu, mora mašina se obrinuti. Bravo! Sad loptu treba kad mi napravimo. Ima je sve samo. Ovo se neću dugo. Mozak je hidro. Da, da. Da. Leka nije tu. Koliko sad nije, daj. Dobro trči, ajde. A, ima voli trči. Tako je. Dobro. Evo ga, Rafa. Te paralelne lošte, stalo greške paralelne. Ne, ne, ono koji je sad paralelne, Rafa. Sad će pati na penalu, bada. Right.